Priča o ježu i delfinu. Draga dušo, upoznaću te danas sa porodicama ježa i delfina. Zamolit ću te da ih posmatraš očima ljubavi, očima svog srca, u kome blista božanska iskra i emituje razumevanje, mir, oproštaj, zahvalnost i ljubav. Ovo srce ne osuđuje, ono ne odbacuje, ono je mudro jer obitava na univerzalnim frekvencijama čuda i čarolije. Ponovit ćeš čarobne reči kako bi nam se otkrio ovaj predivni svet. Žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te. Dok hodamo čarobnim frekvencijama, ponavljaju sebi ove čarobne reči. Diši lagano, sa dubokim udahom i izdahom, diši polako i lagano, diši srcem. Znaj da si i ti nekada jež, a ponekad delfin. Prirodno je da se transformišeš iz jedno u drugo. Sada, kada znaš da je to moguće, prihvati da to mogu raditi i drugi ljudi kojima si okružena. Tajni ključ ove čarobne transformacije u ježa ili delfina je u mislima koje nam izazovu emociju i postanu uverenja. Svako uverenje je kao stenovita planina na našem putu. Ta naša planina nas mami da uverenje pretočimo u reči i dela. Javljaju se nove misli, senzacije u nama, osjećanja i naša planina raste ili se smanjuje. Pitanje je šta je najbolje za nas, da se smanji ili da raste. Na kraju ove prve i najvažnije lekcije, koja je intenzivna i često dugo traje, ta planina nestaje, nema je. Slobodno i nesputano hodaš, plivaš ili letiš putem svog srca. Vreme je da upoznaš ježa. Posmatraj ga, ali mu nemoj sada prilaziti blizu, osjetit će se ugroženim. Jež je često u grču i odbrambenom stavu, jer je vođen strahom. Čudno, zar ne? Gledajući ga tako bodljikavog, pomislio bi čovek da on ne treba ničega da se plaši, jer ima sjajne bodlje kao odbranu. Ipak, strah u njemu je duboko ukorenjen i vladar je njegovog bića. Jež ne može protiv svoje prirode, jer je strah teško pobediti ili izbrisati iz sistema. Takođe, on je navikao da se kreće sam. Ukoliko mu se previše približiš, slediti bodlja. Ima on svoju ulogu u ciklusu prirode. Jež ubija različite bube i štetočine. Sada možeš da ga razumeš i da mu pošalješ ljubav. Možda ti talasi osvetle deo tame koju strah proizvodi. Oprosti mu, oprosti i sebi i što manje i što ređe budi jež. Upoznaću te i sa delfinima. Vidiš, oni su često u paru, u grupi. Dozvaćemo ih melodijom i zviždukom, čije frekvencije oni čuju i osete i kada su mnogo udaljeni. Pripremi se da te opčini njihova dečija radoznalost. Prepusti se igri, jer oni u njoj uživaju. Opusti se i prepusti se kao i oni. Raduj se, jer dete se u tebi raduje. Mudrost i prefinjena inteligencija delfina, otvorenost u pokazivanju emocija, prijateljski zagrljaj i poljubac, čarobna melodija, osmeh, smeh, radost, sloboda koja proističe iz snage,
zajednice i podrške ovog našeg fizičkog, ali i čudesnog i anđelskog sveta će te očarati. Dopusti da njihova radosna čarolija pređe i na tebe, jer njihov zlatni prah ostavlja tragove i deluje dugo, dugo. Dopusti i uživaj u blagoslovu isceljenja, ljubavi i slobode, podrške i stabilnosti, beskrajnoj, nežnoj čaroliji. I kada poželiš da se transformišeš iz ježa u delfina i obrnuto, ponovi čarobne reči. Dopuštam i prepuštam se. Žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te. I ne zaboravi, ti biraš da probudiš u sebi moći ježa ili moći delfina. U životu će ti obe biti korisne i pomoći će ti da bolje razumeš i sebe i svet i da zavoliš. Voli i osjetit ćeš nežni zagrljaj anđela. Hvala ti i volim te.